Novokneževački motoklub Legion organizovao je humanitarnu akciju prikupljanja pomoći za štićenike doma za decu ometenu u razvoju Kolevka u Subotici. Tri nedelje meštani su u prostorije kluba donosili obuću, igračke i sredstva za higijenu, gde je sve sortirano i zapakovano za transport. Prikupljena sredstva isporučilo je 20 novokneževačkih bajkera koji su do Subotice stigli na svojim dvotočkašima. Garderobu svakojakog uzrasta, sve što ljudi imaju u kući što je još upotrebljivo, ali ne koriste više, može u svako doba da donese ovamo, hemija, igračke i zamoljeni smo od strane Kolevke, ako je moguće, neko ako ima stari mobilni telefon koji je za internet spreman, pošto deca tamo ne idu na nastavu, nego idu na online nastavu, tako da smartfonovi, polovni, stari, nepotrebni, koji se više ne upotrebljavaju, laptopovi ili tablete, tako nešto. Od svega smo skupili pomalo nešto, odjek, Kneževac i okolina je jako pozitivan, mogu da kažem na to. Pridružio se nama u tim, u toj akciji i drugi motoklubovi širom Vojvodine. Prema rečima našeg sagovornika, pun kombi prikupljene pomoći pokazao je humanost na delu naših sugrađana, ali i novokneževačkih bajkera i njihovih prijatelja iz motoklubova širom Vojvodine. Kako kaže, i ranije su učestvovali u sličnim akcijama, a ovog puta odlučili su da jednu samostalno organizuju i plan je da se ovaj običaj ustali. Akcija nije nova. Možda je nova za Kneževački motoklub. Akciju smo već imali jedan put pre nekih, ne mogu stačno setim, neke 3 godine. Subotički klub Ivl Angels je organizovao slično nešto, mi smo sudjelovali kao MK Legion i nama se ta ideja jako svidela, jer nije samo da motoraši budu proglašeni kao brzi, glasni, besni ljudi, ludi, pijani, otko znam kako, nego da znamo da budemo jako i humani i odgovorna lica. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, u utorak 6. oktobra u periodu od 11.20 do 12.40 bez struje će biti naselje Siget. U slučaju vremenskih neprilika radovi će se otkazati. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom manjeg porasta i stagnacije naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 200 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 18 stepeni Celzijusa. Sutra nas prema prognozama meteorologa u jutarnjim časovima očekuje oblačno vreme uz mogućnost povremenih pljuskova, dok za posle podne najavljuju razvedravanje. Minimalna temperatura iznosiće 11 stepeni, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići 22 stepena Celzijusa. Duvaće vetar jačine do 10 km na čas, a pritisak će biti oko normale. Intenzitet UV zračenja biće umeren i dostići će vrednost 3 UV indeksa. Očekivano poboljšanje biometeorološke situacije uticaće relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa respiratornim tegobama i povišenim krvnim pritiskom. Meteoropatske reakcije moguće su u blažoj formi. Svim učesnicima u saobraćaju i dalje se preporučuje pojačana koncentracija.